Smatrao sam da je nepošteno da se zovu tako i tako, kad već nisu stvarno tako završili. Naprimer, nekoliko, dvoje su se ubili. Ta upravnica koncentracionog logora, XY, nije se ubila žena, ja sam joj u romanu dao mogućnost da se iskupi time što će se ubiti. Jel? I... Da spasam dušu. Da, da, da. Pa kao što sam spasao i Darelu dušu u suštini, samo Darela sam ipak ostavio imenom prezimom. Ali ove sporedne, neke sam prosto, kad sam već prevršio meru intervenciju u njihovom stvarnom životu, sam rekao, to nije pošteno. To, ja sam već to imao jedan princip, ja sam uradio jednu kratak, nije to roman, to je kronika, zove se Male tajne, koja se tiče Beogradskog dramskog pozorišta i formiranja tog pozorišta i glumačke družine u kojima se pojavljuju moji roditelji, glumci, i ja sam, pošto sam promenio masu stvari u vezi tih svih glumaca, ja sam im promenio imena, tako da moji roditelji se zovu, ne znam kako, više se ne sećam, a drugi glumci se zovu drugačije, a moji roditelji nemaju sina Gorana, nego imaju blizance muško i žensko. Tako da sam sve to ispomešao, ispromenio, zato što sam imao utisak da nemam prava da do te mere falsifikujem stvarne ljude, jer će to nekog na kraju kraja povrediti. Tako i ovde bilo. Kada bih nekome promenio, na primer bio je taj jedan general koji nije izvršio samoubistvo, ja sam stavio da izvrši samoubistvo. Pa kad nekog uvalite samoubistvo, a on se nije ubio, onda ne možete da zovete pravim i prezimom. To je bio